Evo i ova dvojica su napredovala, brate. Duhovno? Duhovno, razumeš? Svaku duhu. Da, njih dvojica, ono, filozofa. Filozofa, evo da, oni sad pričaju o... O nekim filozofskim temama, ono. Pa kao, o načinu života, kao jebi ga te, brate. Znaš kako, situacija u zemlji i to, brate. Neće moći više ovako. Neće moći više ovako, brale. I sad mi, sad smo mi. E, sad snimiš prvo. Evo, drugari, čovjek je ovaj moj komšija iz 23. bloka. Napredovo? Napredovo sam, to jest napredovo si. Ali duhovno. Duhovno. Ali možda i malo materijalno. Evo, čovjek je ovaj postigao brzinu. Aj sad kreni. Ajde, hoćemo jedno. Idemo, idemo, idemo polako, ono. Ja mislim da je to dobro, ajde. Ajde, čekaj. Ajde. Evo, čovjek je napredovo, a ja sam. Sad, znači idemo ono, idemo kao dva detalja. Evo. Braje. Sad ću ja ispred. Evo, džedaji su. Evo, neka prođe ovaj, čekaj. Ajde, neka prođe. Braje. E sad ćemo mi. Evo, džedaji. Uvijek napreduju, ali demoni nam ne daju, brate, ono, mrače sile. A evo i čak i vreme protiv nas. Čak i vetar nam, ono, udara u leđa, ali mi smo napredovali. Ha ha, ovo će biti snimak za savremena, mraje. Pazi nešto da te uvijek. Mraje. Ovaj vetar mi jede u leđa, mraje. Da mu jebemo kemu, mrale. Jebem u kevu, ovu vetru, mraje! Ovo će biti najbolji snimak! Mraje! Moj komšija napredovo! Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Ja, stvarno smo napredovali, brate. Ono, sad smo tandem. Da jebemo demone, brate. Dosta su oni nas jebali, majku im jebem. Evo, sad si ovaj. Sad ću ja ovamo. Ne, ti samo polako, a ja idem ovako. Sad će on da krene. Moramo da budemo ratnici svetlosti. Dok su... Braje, nek te sve to pratim, braje. Stani ti! Kolanu, brate, džedaji, brale! Da jebamo mater ovim političarima, brale! Nek se kenjaju malo! To su ove dva filozofa. Ja ti nešto bilo šta. Što te ovaj... Ovo je kao spot! Napravimo spot! Nikad nisi imao spot u životu! Čak i roditelji nisu ti kupili kameru, brale! A ja sam ti napravio spot za dž! Pamti me, brate! Jebeš ovaj materijalni svet! To kaže, kaži nešto šta te boli. Je te boli nešto? Da. Duša. Duša me boli svaku ljubu. E radiš? Ma ne radim ništa. Ne radiš? Pa da. Ali to je dobro! Što moraš da radiš? Što bi radio? Pazi kamerno! E, zdravo, pa, druže! Da udariš, brale! E, armija džedaja, brale! Uuuu! Evo, armija džedaja, idemo do kraja, brale! Svi njega! Kaži nešto, bilo šta! Da, brale, mi smo džedaji! Ajde, idemo trojka, brale! Uuuu, živjela trojka! E, gledao sam! Živjela trojka, ale! Živjela trojka, ale! E, ajde, zdravo, čovječe! Neka sreća prati, brane! I ove devojke, neka sreća prati! Ovo je malo vetar duva, devojke! Brane, idi kupu, devojke! Idi kupu! Brane! Sad ću ovaj dan, čekaj da zaustavim.